otišli smo u Ranovac i snimili smo raskidanje crne svadbe, pošto sam čin svadbe ne postoji, već je to devojka koja je bila njegova drugarica prihvatila da u tom trenutku bude navodno njegova mlada, pošto je baka usnila, da je on sebi pronašao ženu, ali ne može da bude oženjen, pošto nije oženjen na ovom svetu. Bila je u obavezi godinu dana da se ne zaljubi, da nema dečka, da nema seksualnih odnosa tokom tih godinu dana. I kada se navršila godina dana, onda je pripremljena pomana, tačnije daća. Krenula je povorka od kuće, okićeni kao svatovi. Na groblje gde je ritualno polomljen barjak, na kome se nalazila njegovo ime, prezime, slika, godina rođenja i godina smrti. Kasnije smo se vratili kod kuće gde je bila postavljena pomana. Odigrano je poslednje kolo. Posle toga samo rečeno da je sada svadba raskinuta.